potreba, kažem, izvinim, mislim da je to ljudski s moje strane, mislim, ako mi popuši kurac, što nije u mom maniru, da kažem, bilo koje devojci. Pa dobro, a šta sam ja radila danas? Ja sam samo raspravljala sa Vladimirom neke stvari. Samo ti raspravljala. Jutro bacate loptice preko bazena, danas se raspravljate. To nije bilo juče. Jeste, jeste, juče. To je bilo pre neki dan. Juče, juče. Juče preko dana. U stvari, izvinim, nedelja preko dana. Nedelju preko dana se dobacujete, danas se raspravljate, ko zna šta će biti sutra. A meni pričaš to dugo. Ja sam upravo sa Vladimirom pričala upravo o tome... Osoba za koju te boli kurac, nema što da se raspravlja s njom, te boli kurac. Šta? Za osobu za koju te boli kurac. Dobro, nije bila rasprava kao vi što ste se svađali, nego sam normalno odgovarala na pitanje. Super, i ti odgovarala na pitanje. Drago mi je zbog tebe. Gde su mi papuče u piču kumate? Da, to ću ja ti ispričam o čemu sam pričala. Nemo potrebe, to je tvoj život. Zemo, ne, nije moj život. Mi smo došli u kuću. Ja sam ovdje seo i čekao trenutak što mi je na klopu. Pa, slušaj, ako ništa sam zapisao. Praštaj, ne mogu ti. Znači, maltretirat ću ga dok me ne posluša. Bog će oprostiti. Ne. Bog se prašta. Pa, bude, to. Pa, je spolika. Ba, ne. Molim. Ajde, nemoj tako da se ponašaš. Pa nema razloga tako da se ponašaš. Naravno da ima, treba ne... Ali zašto nećeš da me poslušaš? Ja ovo ću saslušati, ti sam ne znam šta treba da saslušam. Dobro. Ajde, da vidim da ne znam šta. Ali vrata, manu su. Ne znam šta više. Jel da, bravo, top. A bolje da. Stomak. Dobro, to nemoj. Ne zanima, dok ću vam pričati šta si pričao, ne zanima. Ne, a može da me saslušaš, jebote? Pa da želim da slušam to uopšte. To me uopšte. A šta vidiš? Šta vidim? Vidim tebe jednog lika s kojim si se do juče ljubila, kako ovdje stojiš s njim, brate, i nešto se kao raspravljaš. I ja nisam čuo jedan povišan ton između vas, sedio sam ovdje sa Janjušom i Mićom. Ja ne moram da vičem da bi se... Mi se kao raspravljali, znači raspravljali smo se ono što smo ti i ja, sinoć kad smo sedeli tamo pa smo se raspravljali. To je rasprava. Ovo je bio jedan sasvim normalan razgovor kojom si ti čak i smejala. Znaš što meni ljudi govore, kaže kako se smeška. Ja stvarno pogledamo ti stvarno smeška. Zato što se zajebala, razumeš? Zašto se zajebavaj se, brate? Zato što se on zajebala. Stani jebeno! Ne znam šta treba da li kaže. Jedina stvar koju sam ja njega pitala zašto je lagao. Ne zanima. Zašto je lagao za sto... Ja ću da ti pričam. Tebi bitno, je tebi bitno to? Što je neko lagao? Ne, nije bitno. On je prvi započeo priču za neke druge stvari. A ti mi imaš da kažeš? Šta? Ja ne želim da pričam s tobom. Pitao me da li znam da ste vas dvoje za vaš odnos i tako nešto. Kako to vezi? Ja sam rekla da ne znam za vaš odnos, da nisam znala za vaš... Ali ti mene prepričavaš razgovor, mene ne zanima. Da, hoću da ti prepričam, zato što moraš da čuješ da bi sva skapirao o čemu se radi. Ne zanima me, brate, ja sa osobom koja me ne zanima kao što tebe ne zanima, ne pričam, nema šta da pričam. Ja sam s Draganom jučer popričao, tada nisam pogledao, a kamo li stao, odvojio sam se, ja sam s njom pričao u sred sobe pred svim ljudima sa Draganom, da su stajali Mića i Nataša i svi, ja nemam šta, nikak krijem bilo šta. I danas stojiš faco ovde, odvojena od svih ljudi, ovako ko ja i ti sad. Pričaš, brate, tu nešto, odvajaš se nešto. I posle me ubeđuješ u nešto. Ne možda me ubediš ni u šta po tom ponašanju. Opet samo ideš dole. Znate, ja sam branila i tebe i sve ovo. Nemoj, molim te mene braniti, molim. Pa izvini, oću, evo, oću. Nema potrebe. Možda nećeš da mi zabraniš. Ako tako nasamo braniš i smeškaš se, tako braniš, super brani. Smejala sam se glupostima koje je... Super, bravo. Odličan. Brate, ne možeš tako da se ponašaš, a zašto tako... Ali ne mogu da verujem, zato što ja bih najviše volila da ti možeš da vidiš snimak o čemu smo mi pričali. Nemo čemu ja da pričam, ženom, to je tvoja stvar, nemoj mu ubeđuješ neke stvari, to je to. A ti se naljutiš na mene što sam stala da... Ja se ne naljutim, nego svakog dana sam se više ubeđeni da sve lažeš. Ja taman s inoć obavimo neki razgovor, ja pomislim, ok, od danas će da postane normalna, kao što smo se dogovorili. Ti si danas išao od osobe do osobe i greljakao ih. Ko, na primer? Na primer, evo dve. Te prišao si, prvo, prišao si mimi ovako. Ja sam se zajebalo, zašto treba da je glumim onda? Drugo, došli si mi oni ovako, znači odjebi, razumeš? Ja sam ja takav inače. Ja sam ti objasnio da sam ja inače takav. Ti nisi tako. Izvini, kako ja da se ponašam? Ti si s tim likom ljubila, cara, nerviraš me sad. Evo i majke, nema šta pričamo. Ne, naravno da ću da pričam. S tim likom ljubila, kralju. Ti si s tim likom ljubila. Ja niti sam imom, sam ikad ništa imao, niti sam imom, ikad ništa. Da si danas se tako... Kako veze ima, da li si imao ili nisi? Matejom, ja ti jednu reč. Ali ti namjerno radiš stvari da bi mene nervirao da bi ja odustala. A zašto? Šta imam od toga da ćeš ti odustati ili nećeš? Pa imam ja. A šta imam ja? A nemaš? Pa nemam. Ja ne mogu da uradim ništa ni dobro ni loše, a ti odustaneš. Ti ako ćeš da odustaneš, to je na tebi.
Znači, ne mogu ja da odlučim da ćeš ti da odustaneš ili nećeš, ali tvoje ponašanje svakodnevno mene ubeđuje da su svi moji prijatelji u pravu i da sam ja u pravu da ti sve lažeš. Znači, ti meni kažeš da ja treba da vodim računa o svom ponašanju, da pazim s kim stojim i šta radim, a ti ne moraš. Ti ne moraš i ti se ponašaš baš onako... Ne, po svega baš stojiš sa likom, baš si slučajno njega poljubila, baš posto ga stojiš i smeškaš se sa likom kog si poljubila pre 3 dana. A neko je lago za tebe, neko ko je lago nešto što ti kažeš da je lago, ja ne znam šta je. A neko ko je lago nešto s tolom, ti imaš šta da razgovaraš s tom osobom. On ti priđe i kaže, samo ti ozite, ti kažeš mršu pičku materinu, lago si, lažeš konstantno, si se kurac, jodeš. Ja kažem, to je devojka sa stavom. Bravo. Ovo je katastrofa. Ja imam jezik da kažem, imam usta da kažem. Šta si rekla? Šta si rekla? Nisi mogla to da kažeš. A lago si, nemam s tobom šta da razgovaram, jedi govna, neću da me niko spaja više s tobom, neću s tobom da stojim uopšte, čao, i prođeš. To se tako radi, razumeš? Kad ti je nešto. Ali opet ja treba ti kažem šta ti treba da uradiš. Ja sam samo odgovarala na pitanja koja su bila slična onim... Odlično, ajde se da to ja malo ispitujem, da ti postavljam pitanja, šta si ti poligraf? Sačekaj, bane, jebeno, brate, ali ti tako pričaš sa mnom da ja ne mogu nijenu misao da ti kažem. Ali opterećujem ovo, ne zanima me šta ste razgovarali, vidio sam jednu scenu koja je bila odvratna, na kojoj meni ljudi pokazuju prstom, dođi da vidiš tvoju zaljubljenu devojčicu, ovako mi pokazuju. Ja kažem, boli me dupe, brate, dođi da vidiš, veruj mi. Ja dođem i stanem na vrata, imam šta da vidim. I kaže, je li ovo zaljubljena devojčica? Ja gledam sa vrata ti ovako... Boga mi, ja gledam, ti se smeškaš, držiš ruke isto tako i smeškaš. I ti si kao zaljubljena devojčica. Zato što mi je vratno u tom trenutku bilo nešto smešno, ali ostale stvari apsolutno nisu bile smešne. Da, i onda sam posle toga... I stvari koje sam ja upravo odgovorila toj osobi. I bravo, i onda sam posle toga došao onda i stao, Janjuš mi ovako pozvao da popušimo cigaru. Ja dođem i sedim onda 4 minuta i gledam u tebe 4 minuta smeješ. I 4 minuta kao... Boga mi, ovo crko da Boga. Zato što... Ja pogledam u Miću, Mića ovako. Kao ne znaš šta ti nije jasno. Još sam ja debil što gubim vreme i što uopšte razgovaram s tobom. Zato što mi je bilo smešno jer on hteo od sebe da napravi žrtvu i da se pokaže kao iskorišćena osoba, a ja sam se smijala u smislu kao ha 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 mukice. Super, ti se smijala kao po prilike 6 minuta se smijala ha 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 mukice. Ne znam šta je tačno bilo i nije toliko trajalo. To je tvoja stvar šta god da radiš, samo je ovim stvarima sve ono što mi pričamo, sve pada u vodu tvojim ponašanjem, to je to. Nema šta pričamo. Ja ste rekao u startu, ja sam takav lik. Ja upravo tu osobu kuliram i ignorišam, brate. Ali ne, ja sam takav lik koji priđe svakoj devojci kao desi, srce, ovo, ono, to sam ja. I ti to znaš od početka, znači ti se odjednom promenio. A što se ne promeniš? Zato što nema zbog, ja ne želim se menjati ni zbog koga, kamoli zbog tebe. Ja želim se menjati zbog moje mame. A čekaj sekund. To sam ja. Mogu nešto te pitam? Što bi se ja onda menjala? Nemoj da se menjaš, super, budi to što jesi, to što u stvari ti jesi. Što bi ja prekidala da uopšte... Super, to, bravo, to, znači, ako si ovo ti, jesi ovo ti? Znači, ako si ovo ti, onda nikad ne možemo... Ja sam osoba koja zna, da kada bi se obrati bilo koja osoba, bilo koja osoba, da je ne otera u kurac, nego da odgovori. Super, menta, ja s takvom osobom nemam šta da pričam. Ako je neko lago za tebe nešto, i ti s tom osobom si se ljubila, i ti ne znaš, nemaš stav da kažeš skloni se od mene, nemaš šta s tobom da priča, lagao si. Milion puta sam mu rekla skloni se, ali na stvari, ali na stvari na koje treba da se kaže. Aha, a na to ovo danas nije trebalo, posle svega. Ako nešto sinoć lagao, danas nije trebalo tako. Ja ne znam koja je vaša priča, samo kažem da nemaš stav, nemaš karakter. O da, imam stav. I danas u razgovoru sam to pokazala. Vidio sam, bravo, divan stav. Koji smejanje, 6 minuta? Našto sam smjela sa sve one gluposti koje govorio, zato što mi je stvarno bilo smiješno, ali više ironično. Ozbiljne stvari ste pričali gluposti? Ozbiljne stvari koje on od prilike najčešće prebacuje na neozbiljno, kao što radi Janjuš, kao što radi Bora. Super. Meni drago su toga. Mogu još nešto da ti govorim, da kažem? Ili imam još nešto da kažem? Da. A šta reći? Zašto se ljutiš na mene? Da, ja ste rekao sve, brate. Ne ljutim se, sve super. Na mene razgo se ljutim. Samo ti kažem da ovo tvoje ponašanje nema poentu nikako. Kako bi se ti ponašala? Evo, ja ću stavim opet u moju poziciju. Da ja posle svega, mene vidiš sa Draganom kako stojim ovako 6 minuta. Ja sam to uradila. A to kao blend, kao smeškan se tu posle. A vam pričam na zaljubljenu tebe. Ti meni rekla, alo, jedi govno. A s tom osobom sam se ljubio, razumeš? Dugo je mima, Miona, to sve nema veze s vezom. Pričamo o njoj. To osoba s kojom sam se ljubio, ja se stojim i smeškam se s njom. A kao sam zaljubljen u tebe. Ti meni rekla, koga jebeš ti? Ti jesi zaljubljen u mene, nego ga se smeškaš dugoj osobi 10 minuta. Dobro, ali s moje tačke... Nego bi se smeškao meni, jel tako? S moje tačke gledišta, to moje smenje ne izgleda kao smenje u smislu koji... No, ne znam u kom smislu. ...kom ti vidiš, zato što ja znam o čemu smo mi pričali. Dobro, ja mogu još nešto da odgovorim? Da. Šta? Mogu, ja bi ovdje da prošetam Željka malo, da se smirim, 10-15 minuta da legnem spavno. A što da se smiriš? Pa da smirim malo, brate, nešto sam ovako...
s morem danas. Odem malo da iskuliram, da provozam dete, to me napuni pozitivnom energijom. Posle malo dotpam, popijem kafu, napišem nešto za radio i to lagano samo. Ti radi, ponašaj se kako god ti misliš, ovo tvoje ponašanje je katastrofa za mene. Znači, dno dna. Dno dna. A ti nastavi samo da se tako ponašaš i onda na kraju budi jadna devojčica koja ne zna zašto se sve ovo dešava, što je svi napadaju, ja nisam jadna što devojčica. Svi misle da laže i to, pa zbog ovih tvojeg ponašanja i tvojih gestova. Čekaj, a ti očekuješ da ja... Ne bi čudilo znači, večeras opet da bude dim, da slučajno podjeduš nekim u inat meni. A samo sekund, naravno da to nikad ne bi uradio. Samo sekund. Znači ti hoćeš da kažeš da ti očekuješ od mene da... Da se ponašaš. Da vidim da ti je stalo, ja ni po čemu ne vidim da ti je stalo. Danas za ceo dan do sada meni nisi pričao, kad si već vidjela sam ljut, onda mi kao nešto napraviš. Ne, nego danas kad je sve super, mi doneseš kafu i kažeš čao ljubav i daš mi kafu. To je lep gest. Ali ti si rekao da mi... A ne posle onoga i kad vidiš da sam ljut, ti mi kao donosiš mleko i keks. Ma daj, ba ne bih ga pojao da je jedini buraz. Kunem se da ne znam da rak imam, ne bih uzo lek. Gde je ova riba? Mac! Malo ja vozim djetu.